Pozdrav svima, učenicima i mojim ratnicima. Dobrodošli u 2014. godinu. Radimo prijemni ispit za matematički fakultet. Prvi zadatak, tako je bre, idemo bre, samo jako, samo hrabro, idemo na prvi zadatak da rešimo, pa ćemo posle da se smešimo. Tako je bre, idemo bre, vaš profesor Spale, vaš sprinter, će sada da vas poduči kako možete naći period ove funkcije. Dakle, treba da nađemo period funkcije. Okej. Funkcija kada je periodična? Kada imate neko t koje je veće od nula i za svaku x iz domena funkcije važi da je f od x plus t jednako f od x. Dakle, poklapaju se vrednosti kada se udaljite t od tačke sa x, je li tako? F od x plus t jednako f od x, tada kažemo da je funkcija periodična i t zovemo periodom funkcije. Kad imate dve periodične funkcije, njihov zbir, znači ovo ima neki period t1, ovo ima t2, onda gledate NZS za t1 i t2, pri čemu gledate umnoške koji su celi brojevi. Znači, kako funkcioniše? Prvo odredimo period za ovu funkciju, t1 je jednako. Kako ćemo odrediti period za ovu funkciju? Pazite, to je funkcija koja je periodična po pi. Tangensna funkcija, periodična po pi, pošto imamo x trećina, ona će biti periodična po 3pi. Dakle, imamo x trećina i onda je, pošto osnovni period od tangensne funkcije pi, onda će od x trećina da bude 3pi. Što se tiče ove druge funkcije, ona je kosinus 2x kroz 5. To znači da, pošto je 2x kroz 5, pošto je period osnovni za ovu funkciju 2pi, znači za kosinusom funkciju 2pi, onda će za ovo biti 10pi, znači podelite kao što smo ovde pomnožili sa 3, tako ovde množimo sa 5 polovina i to će biti onda 5pi. E sad uzmete NZS za ove dve, to će biti 15pi. Znači tražite za ove brojeve umnoške, znači da budu celobrojni umnošci i da jedan i drugi dele ovog, ok? I onda izračunate 15pi i to je period ove funkcije. Tako se određuje period funkcije, ja sam vaš splinter Spale i rešili smo ovaj zadatak. Tako je bre, idemo pre.